Bor je nakon 4 decenije konačno dobio još jedno obdanište u naselju Novi gradski centar, kapaciteta 120 mališana, svrstanih u 5 grupa, 3 vaspitne i 2 jaslene. Objekat je uglavnom već na početku popunjen. Mogu da kažem da je ovo veliki dan kako za decu koja su smeštena posle dugo čekanja, za roditelje, za nas, našu ustanovu i naše zaposlene koji su danas rešili jedno veliko pitanje, pitanje egzistencije, njih 26 su rešili pitanje egzistencije, što je po meni jedna velika stvar za sve njih i za njihove porodice. U rekonstrukciju prostorija stambene zgrade uloženo je 23 miliona dinara, a 14 miliona je obezbedio grad Bor, preostali novac Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave. Nakon 2,5 godine od početka renoviranja, objekat u potpunosti zadovoljava sve uslove propisane pravilnicima. Ovaj objekat je sređen sve po standardima koje zahteva pravilnik o uslovima za otvaranje predškolske ustanove. Možda će imati još neko pojedinačno mesto, jer u trenutku mi uvek činimo ljudima našeg grada i primimo poneko dete preko normativa, ali na kraju krajeva to smo morali da radimo, jer dugo godina se u gradu nije ništa otvorilo i onda da bismo izašli u susret ljudima koji nemaju gde sa decom, nemaju ko da brine o deci, mi smo se uvek našli tu da budemo na usluzi roditeljima. Otvaranjem obdaništa Mali princ još uvek nije u potpunosti rešen problem roditelja, čija su deca i dalje na listi čekanja. Ona će biti ukinuta tek izgradnjom evropskog vrtića. Budući vrtić je, mi smo dobili projekat, projekat je koštao negde oko 5 miliona i to je platio grad. I taj projekat je po najvećim svetskim standardima za evropski vrtić, gde će biti objedinjeno sve na jednom mestu. Tu bi bile sve službe, od finansijske, pravne, ekonomske, stručne službe, direktora. Na jednom mestu bi bila i centralna kuhinja i prateći ovi tehničko osoblje, vešeraji, sve bi bilo na jednom mestu, što mislim da bi i trebalo da bude tako po standardima, ali jednostavno nadamo se da ćemo doći i do tog, da sve te uslove i dobijemo. Prema projektu, budući evropski vrtić će moći da primi 250 mališana. Vrednost investicije je 3,5 miliona eura. Pošto je reč o izuzetno skupoj investiciji, Ljiljana Radičović kaže da će pomoć zatražiti od Kancelarije za javna ulaganja i Ministarstva prosvete. U svim objektima predškolske ustanove Bambi u Boru smešteno je sada 1250 mališana.